svesta, možete se upuštati. Dobro, razumem, spašavamo živu glavu, šta će nam živa glava ako izgubimo dušu? Jeli, dobro, znam, postojanje duše nije dokazano, glave jeste, ali kako decu oči da pogledam? Jeli, kako? Ajde, kako? Na, dušo, jeli, šta je, dobro, znam, deca ne gledaju u oči nego novčanik, ali čast, principi. Znaš šta? Jedi go! Čekaj, idemo. Biće to diskretno, neće ništa da se sazna. Kako smo se zajebali. Misliš? Dragi prijatelji, gospodo iz sedme sile, meni je velika čast, veliko zadovoljstvo da baš ja imam tu priliku da u našu stranku učlanim legende srpskog glumišta, čuvene, popularne, jel? Kolju i Celju! Sama činjenica da kulturna elita Srbije hrli u naše redove svedoči o tome da je naša vlada i tako dalje, jel? Na pravom putu. Dušanke, izvolite. Gospodine Kolja, molim vas, potpišite. Izvolite. Čestitam. Gospodine Cvijel. Čestitam. Sada mislim da odemo na jagnjetinu neko posle. Jeste dobro? Nešto mi, nemam pojma. Dobro je, sve u redu, sve je... Hajde, čujemo! Šta da čujete? A šta ćemo? Ćemo ministar, a? Upravnik pozorišta, direktor kulturnog centra, neki festival, jebem li ga neki. Glavni urednik nečega je. Čekajte. Se vi to šalite? Samo što, evo, izvinite. Evo, recite vi. Evo, ja ću kažem. Mi smo radili smo jedan pilot za televiziju. Vrhunski projekat, vrhunski scenarij, vrhunska reža, vrhunska podloga. I sad hoćete da vam to platimo, kao celu seriju, da ne morate da se cimate to, da snimate, da se, a? Ne. Mi hoćemo... Da ćemo da radimo seriju. Ne razumem, čekaj. Vi hoćete da vam se plati za rad? Tako je, sve po cenovniku. Po cenovniku? Tako je, ništa preko toga. Čekaj, ne pratim vas, stani, polako. Dakle, ovako, vi hoćete da snimate seriju. A da vam televizija to plati, šta? Da. Da, jer mi smo u dugovima do ovde, mi smo se zadužili. To mi reci, pa tako reci, slobodno, da ti otpišemo dugove. Ne, mi hoćemo da nam se plati taj pilot, a mi ćemo da platimo te dugove koje imamo i to. Oni moj tada... Hajde, slobodno, pa slobodno naši smo. Ja se stvarno izvinjavam, mislim, stuče zvon. Baki. Da? Dobro. Šta je? Snimam. Evo ovako ćemo, momci, vidite ovako. U sredu je naša velika konvencija. Naravno, mi vas očekujemo na sceni. Vi izaberite neku rodoljubivu poeziju, neku teget grobnicu, nešto, evo, šta ima već. I ovaj kamen zemlje Srbije, što preteć nebu dere kroz oblak. A? Nisu tele da me prime na FDU, ali nek, nema već. Dobro, hoćemo na tu jagnjetinu. A kad možemo neki drugi put, pošto mene nešto stomak malo boli? Šta je, znaš kakaj, ko sapun? Nema nikakve sumnje da je naša partija čvrsto korača stopama demokratije i vladavine zakona. Napretka, promisa... Trubite jače, trubite bolje, opet je naše Kosovo polje. Jesi ti bio kod lekara? Zdrav sam. Stres, dao mi neke pilule. Da ti bolje? Ma ko nov sam. Najveći raz, najmanji pad. Naša zemlja istovremeno idu u dva pravca. I na istok i na zapad.
i na sever i na jug. Cvetaju nauka i zdravstvo, cvetaju i kultura i umetnost i naša je parola. Lepo, lepo, vidi ga. Samo udri. Gospodo glumci, smo spremni. Sad ću završiti ovih iz prirode. Onda počinje kulturno-umetnički program. Od sutra vaše karijere idu u orbitu. A? Što ovo, što ste s nama? Čekaju, kad prođe danas, da bi dospeli sutra. Nama je sutra već juče. Jer mi živimo u preko sutra. Nama sutra pada iduće nedelje. Idući nedelje mom sinu rođendan. Dođite, molim vas. Biće mi čast. Zar nije bio prošle nedelje? Jeste. I sad je opet. Hajde. Imamo ogromnu čast i zadovoljstvo da vam predstavim glumačke legende ove zemlje, a od nedavno... Brate moj. ...i naše verne članke. Molim vas da dobrojim aplauzom pozdravite Koju i Zreju. Hajmo, momci. Vi ste sad. Danas plamsaš samo od krvi najboljih, što su maču dali svoja tela spravna, blešteći u duhu i u čistoj volji, božanstvena zemljo, pravoslavna. Juče ti si bila moćna i velika i za usne dece mleko, med i vino, dok se ne skrhaše pod gradom čelika grudi tvoje dece srpska domovino. Ni novi narod, niti ponos međa, nikad više neće da ti ovaj vrati. Ponositi pogledi za hrabr međa, što su znale divski. Daj crnju rupu! Sjebat ću vas! Daj žarske karte! Daj žarske karte!
On je vrhovna jedna kunca. Suk! Viškaju materina nekutu. Neće meni niko da prdi na majku Srbiju. Srbija! Srbija! Ste videli? Beogradom hara neki opasan stomačni...